pričamo i sve ono što predlažemo, iza toga stojimo ne samo rečima, iza toga stojimo i konkretnim delima i svojim životom. Ajde onda da u ovim godinama, na početku 21. veka, u okolnostima koje mogu da budu pozitivne za razvoj takve situacije, dakle da Srbija, da Beograd budu poželjne mesto za život, da nije situacija takva da odavde ljudi samo žele da odu, nego naprotiv, da napravimo sistem u kome ćemo i mi danas i naša deca ostajati, a sa druge strane u kome ćemo biti dovoljno privlačni da ljudi ovde dolaze. Da biste to uspeli, odnosno da bismo to zajedno uspeli, moramo imati političku odlučnost, politički program, strategiju i ključno, ljude koji će to sprovoditi. I ja se nadam da ćemo mi večeras, to jest uveren sam da ćemo mi večeras i svih narednih dana, pa i svega onoga što smo do sada radili, pokazati da mi upravo imamo i političku odlučnost, da ćemo u perspektivi razviti političku snagu, a i tako već imamo ljude koji svojim delatnostima, svojim životima, svojim karijerama mogu da posvedoče sve ono što mi govorimo i mogu da vam budu garant da ćemo, kada budemo bili u prilici, a ja se nadam, to jest uveren sam da će to biti veoma brzo, da upravljamo ovim gradom, ovom državom, ovim narodom, da ćemo mi tu raditi mnogo bolje, pristojnije, odlučnije, racionalnije i da ćemo mi zaista od Srbije i od Beograda napraviti pristojno mesto za život i mesto jednih srećnih, čestitih, normalnih i bogatih ljudi. I zato vam još jednom hvala što ste večeras došli, da se nadam zajedno, ne samo sanjamo san, nego i radimo na tome da zaista ovo društvo bude bolje nego što je danas. Ono što mi možemo svojim znanjem i veštinama i vršeći vlast u lokalnim samoupravama i šire, doprinećemo onome što Beogradu nedostaje, je stari sjaj. Beograd dosta, da kažem, u ovim turobnim vremenima i pati za nekom kulturom i nekim nivom, pre svega Narodni slobodarski pokret. Mi ćemo u narednom periodu i pokrenuti niz akcija u pitanju kulturnih stvari koje nedostaju Beogradu, počeo od samog i Voždovca, kome nedostaju i teatri, postoje zgrade starog beogradskog, to jest voždovačkog bioskopa koji je oronuo. Postoji ta avala koja je zapuštena i zapostavljena, taj sam avalski toren kao simbol ponovne izgradnje Beograda posle nesretnih 99. godine i bombardovanja, predstavlja nešto što mi svakako našim aktivnostima možemo doprineti, da pre svega kulturom podignemo i lični nivo, a svakako i ovoga grada u koje ljudi dolaze. Samo jedan potez, improvizacije, napraviti rudarsko selo na Avali i sve ovi koji dođu brodovi rečni koji dolaze Dunavom i odvesti ih na Avalu sa sjajnim ugostiteljima, voždovačkim, verujte mi da je dovoljno kao Louvre u Parizu, nama naravno manje treba nego što treba Parižanima, a to je bio naš kultur. Mnogo je sličnih stvari u kojoj mi je uzelo vreme da ne uzimam ga, ali samo da kažem, sve se strahovito promenio posljednjih 50 godina. Visoke tehnologije i turizam. To su dve stvari koje danas donose novac. Ono što je bitno, i samo ću time i završiti, vrlo kratko, proizvodnje. Treba vam repromaterijal, pa ide na traku, pa se proizvede, retko se sa trake prodaje, mora se uskladištiti, prodati i naplatiti. Nije lako. Turizam. Samo što promoli nos i uđe u vašu zemlju, u našu zemlju. Prva kupovina benzina, prva kupovina cigara, prva kupovina žvakačih guma, da ne govorim dalje, putarina, sve su to prihodi koji tog momenta ulaze u budžet. Nadam se da će to doživjeti, da će Miroslav Parović biti premijer ove zemlje, ne misli nego tvrdi. Najmlađi, najkorektnije rekao, nemoj da pričaš o meni, ja moram pričam o tebi, jer ti si ovaj razlog zašto sam ovde i bori se i za ovaj grad. U ovom sam gradu, živim u ovom gradu, bio sam, mnogo sam putovao, bio sam u Americi, mogu sam da ostanem, vratio sam se, nisam želeo tamo da ostanem, ovde sam, otac sam 4 dece, živim u ovom Beogradu, trudim se, borim se, radim na 5 frontova, izdržavam, živim, znači može. Ko hoće da radi, u ovom gradu može da radi. Želim vam svima sreću, puno zdravlja i da probamo da se borimo za ovaj grad i da... Slobodari će preko kulture, kao
nosijaca suvereniteta, preko srpskog jezika i ćirilice, pokušati da odgovore na izazove ovoga vremena, jer sve velike ideje su kretale najpre kao kulturne ideje. Čuo sam od jednog Amerikanca, vama i ne trebaju granice. Vi samo ispišite vaše pismo i ona će pokazati dokle je granica Srbije. I zaista, na najslikovitiji način iskazuje našu bit, naš identitet. Mi ćemo kao stranka, kao pokret, povesti računa i o Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Zašto kažem povesti računa o njoj? Nije ona maloletna, ali ona napadnuta. Danas je Srpska pravoslavna crkva napadnuta kao posljednje utočište odbrane Srbije. Tu se krije tajna identiteta i zaštita integriteta Srbije. I zato su naši neprijatelji dobro identifikovali gde se nalazi žarište, gde je čvorište koje treba uvežiti. Mi vodimo dijalog o stvarima o kojima nema dijaloga, o kome se ne sme raspravljati. A s druge strane, ćutimo o stvarima o kojima svi drugi narodi razgovaraju. Tu je došlo do neke velike zbrke. Tu zbrku će slobodarski pokret pokušati da uravnoteženim, razumnim odnosom dovede na pravo stanje stvari. Jedna snaga mog dragog prijatelja Miroslava Parovića, njegovih saboraca, svih vas ovde, dakle svih vas ovde u sali, vaša snaga, vi možda i ne znate, ali danas je u sali sa nama i predsjednik Matice Albanaca u Srbiji, gospodin Demo Beriša. Tako da, kako slobodari na jedan pravi srpski, svetosavski način pokazuju da su za jedinstvo, pokazuju da su za Srbiju u kojoj su svi građani Beograda, ma koje vere i nacije bili, uvek jednaki sa nama, da svi oni koji poštuju Ustav i zakon naše majke države Srbije ovde jesu jednako što i mi. Dakle, Narodni slobodarski pokret, Miroslav Parović i svi vi koji ste ovde, svi mi znamo ko se borio u Srpskoj krajini, gospodin Borivoj Rašo, svi znamo, svi ovi ljudi, dakle, u prvim redovima, naravno i brat Vladan Glišić, predsjednik Narodne mreže, jesu jedna paradigma i jedan primer ponosne, istinske, svetosavske Srbije i ponosnog, pravoslavnog, srpskog Beograda, da i mi na neki način budemo deo jednog saveza i deo jedne velike porodice koju će predvoditi Miroslav Parović i svi vi zajedno sa njim, vi slobodari u Narodnom slobodarskom pokretu, i mi se, kažem, osjećamo kao deo te porodice, imate punu našu podršku u radu i sve naše resurse stavit ćemo na raspolaganje. A zašto? Zato što Miroslav Parović nije bio čovek, kada govorimo o Kosovu i Metohiji, čovek koji se više puta ili drznuo da usudi iz Novog Sada ili iz Beograda onoj majci u Binču, Gnjilanu ili Vitini i da kaže vi morate da radite tako i tako. Miroslav Parović nije organizovao, svaka čast, treba ih biti, ali Miroslav Parović i njegovi saborci i njegovi saradnici nisu bili ljudi koji su organizovali okrugli sto o Kosovu i Metohiji u sred Beograda, nego su pravili okrugle stolove, razgovarali i pomagali ljudima u enklavama. O Kosovu i Metohiji Miroslav Parović je razgovarao u Klokotu, u Vitini, u Binču, tamo gde Srbi ginu, u Klokotu gde je stradalo 17 civila od strane terorista za svega 6 meseci, braćo i sestre. Tu su slobodari bili na Božić, tu su slobodari bili na Vaskrs, tu su slobodari svi vi i u vaše ime, tu ste bili gotovo jednomesečno ili svakodnevno, mogu da kažem, vašim delima. Tako ste se borili za Kosovo i Metohiju, tako ste mislili o Kosovu i Metohiji.
niste živeli od priče o Srbiji kao što to radi, na primer, neki tamo, vi ste pomenuli Vuka Draškovića, ima mnogo lažnih patriota, a jedan od njih je lažni patriota koji ponižava i vređa sve Srbe sa Kosova i Metohije, a on se zove Boško Obradović. I on je paradigma onoga kakva ne treba da izgleda svetosavska i pravoslavna i prava Srbija. Želimo da se borimo za Beograd, kažem, pošto nas ima i u Grockoj, i u Vinči, i u Kaluđerici, svi znamo da tamo živi veliki broj Srba sa Kosova i Metohije, ja ću ih javno i naši saborci iz koalicije, mi ćemo ih javno pozvati da na izborima koji predstoje u Beogradu budu u koloni na istoj strani gde to budu bili i predstavnici Narodnog slobodarskog pokreta, gde organi vaše stranke i svi vi zajedno saborno donesete odluku na koji način želite da sve ove ideje i sve ove planove koje smo čuli od naših prethodnih govornika sprovedete u delo. Hvala. Zato je priča o pobedi i politici i u Beogradu, i u Aranđelovcu, i uopšte u budućim vremenima u Srbiji. Priča o onima koji su spremni da postojano, pristojno, tiho i odlučno vode politiku. Zato ja verujem u Narodni slobodarski pokret, zato ih zovem svojim prijateljima, zato mi je čast da budem među ljudima koji večeras nisu histerisali, nisu prozivali, nisu lepili etikete, već su na najpristojniji način govorili o tome da je Beograd Srbija. Danas, kada kažete da je Beograd Srbija, vi ste već poslali provokativnu poruku. Govorite nešto što bi trebalo bude činjenica, što svi znaju. Međutim, svi dobro znate koliko to nije tačno. Koliko ima oni koji pokušavaju da objasne da je Beograd samo svet i da nikada neće biti samo Srbija. I danas i večeras Miroslav Parović i njegovi slobodari su objasnili na jedan pristojan ljudski način šta znači da volimo svoj grad, da je Beograd Srbija, a da je Beograd u isto vreme i svet. Zašto ja još verujem u slobodare? Zato što ja znam da Miroslav Parović večeras i danas zna dva Francuza koji će mu reći da je bolje živjeti u Beogradu nego u Parizu. I nadam se da će takvih Francuza biti još više. I znam da ćemo mi njih dobijati ne na barikadama, nego na postojanoj spremnosti da izdržimo sve izazove, da menjamo politički sistem, ne da rušimo, nego da menjamo. Jer kada menjate, onda tražite da na svim izbornim listama ne može jedan da bude nosilac liste. Da kod mene u Aranđelovcu mora neko iz Aranđelovca da nosi listu naprednjaka, a ne neko iz Beograda. Da u Beogradu ne može predsjednik Srbije da nosi listu naprednjaka, nego mora neko iz Beograda. Da u svakome gradu, onaj ko hoće da vodi taj grad, mora da bude neko koga će sutra na ulici sretati ljudi i sa njim pričati. I prozivati ga kad ne radi ono što treba da radi. Da u kulturi treba govoriti o srpskom kulturnom prostoru, a niko od ovih velikih stranaka što kontrolišu mnogo odbornika i vuku puno glasača ne želi da se bavi kulturom. To daju svojim manjim koalicionim partnerima. Slobodari večeras kampanju za Beograd počinju na najbolji i najlepši način, a to je sa pričom o kulturi. A onda su vam govorili i o privredi, i o turizmu, i o svemu ostalom iz čega mogu da se naprave nove vrednosti koje ćemo dati narodu da bude bogatiji. Jer kad bude bogatiji, bit će slobodniji. Kad bude slobodniji, više će se pitati kako želi da živi u ovoj zemlji. Hvala svima što ste nas slušali, hvala svima koji su govorili, a ja sam namerno za kraj ostavio da vam kažem da je ovo danas dan, a Mihajlo to na samom početku rekao, kada smo se u Prvom svetskom ratu oslobodili. I pozvao bih vas da ovaj skup završimo razmišljanjem zašto nam taj dan kao gradu nije najvažniji. Jer mi smo se na današnji dan 1918. godine oslobodili sami. 20. oktobra 1944. godine su nas oslobodili Sovjeti. Zbog čega mi danas, 100 godina kasnije, nemamo poverenje u sebe? Zbog čega danas, 100 godina kasnije, se politika u Srbiji svodi, kao na filmu Tri karte za Hollywood, gde jedni pokušavaju da nađu veze na zapadu, drugi da nađu veze na istoku. Znate, naši slavni preci, svi oni koji su ovde bili citirani, svi naši slavni preci
oni na koje se ponosimo su imali samopouzdanje. I zato smo pre 100 godina u Prvom svetskom ratu, Velikom ratu, se oslobodili sami, sa svojim kraljem na čelu i sa svojim kraljem u bataljonu na prvoj liniji fronta. Zato smo tada mi gradili srpski Beograd, srpsku prestonicu Srbije, pa kasnije i Jugoslavije. Zato je taj narod tada uspeo da proširi svoju teritoriju do Triglava, a od Đevđelije. Zato je taj narod nekada bio mnogo poštovan. Zbog nas će on biti u budućnosti opet tako poštovan i zato nama trebaju, i ja ću se vratiti, ljudi. A dobra je ideja, ja ću ome završiti, sloboda traži ljude. Mi kao slobodari tražimo ljude i verujem da smo ih u vama našli, da zajedničkim snagama to oslobodimo Beograd u ovom momentu ne od okupatora, nego bukvalno od nas samih, ovakvi kakvi danas jesmo, i izgradimo slobodni pobednički mentalitet u kome ćemo slaviti 1. novembar kada smo se sami oslobodili, a poštovati one datume kada su nam drugi pomagali. Razmislite, opet ću vam reći, zbog čega toliko malo samopouzdanja danas imamo i hajde zajedno da ga vratimo da bismo napravili srećnu budućnost i za nas i za našu decu. Živeli, hvala još jednom.